Otkrivena istina o prebijanju Zole. On je pretio Lazaru Čoliću, pa Miljani Kulić poslao jezive fotografije. Miljana Kulić je tokom emisije Narod pita iznala detalje raskida sa Nenadom Macanovićem Bebicom, prilikom čega je istakla da je njegov model ponašanja sličan liku i delu Lazara Čolića Zole, nakon čega je bivšem poručila da će ostati njegova bleda kopija. Šta da radimo, napisao je Bebica uz sliku sa Zolom. Macanović nije časio časa, te je odlučio da svojoj bivšoj uzvrati tako što je postavio sliku sa Čolićem, a opisom je pokušao da Kulićevoj pošalje jasnu poruku. Miljana je pokazala njegovu objavu odmah, te je poručila bivšem da se maksimalno srozao. Svi pričaju o ratu Miljane, Bebice i Marije. 10.000 evra ste mu pozajmile, napravile ugovor. Šta se onda desilo, pitala je Ivana. Da, napravljen je ugovor. Ono što nije bilo meni jasno je što me Bebica nije sprečio da se kockam. Nije mi bilo jasno ni zašto nije moje mami rekao da želim da trošim pare na to. Da je to uradio, imala bih strah da će se moja majka pojaviti. Ne bi mi palo na pamet da to opet uradim. Mama mi je pričala da budem sa Bebicom dok nam je lepo, ali je videla da nisam srećna sa njim. Tražio je razlog da se svađamo. Svako pitanje je pretvarao u raspravu, a kasnije u svađu. On je mog tatu folirao, rekla je Miljana. Zbog čega su ga prihvatili kada su već osjetili da se folira, kako kažeš, pitala je Ivana. On je svestran, ali je kao neki čiča, ne ide uz mene. Njemu je samo važno da se nalazi u medijima. Želeo bi da je po svaku cenu u realitiju jer je iskompleksiran. On leči svoje komplekse tako. Moja majka se tek na kraju uverila da je lažov. Ona misli da je radan i vredan i dan danas. Dala mu je pare jer joj je bilo žao jer su ga se svi odrekli. U šoku sam šta sam čula. Čula sam da laže gde mu žena živi, da ne radi sa ocem u firmi. Majka mu plaća dugove. Svađa se sa njegovim ocem zbog njega. Automobile koje vozi nisu u njegovom vlasništvu. On je dao dečku moje sestre auto, a nije rekao da nije registrovan. Kad ga je policija zaustavila, napisali su mu veliku kaznu. Nenad je slagao da je njegova firma platila 2 miliona dinara kaznu, ali je zet to demantovao. Volela sam ga na neki specifičan način. 2 godine bi nam bilo za par meseci. Šta mislite, zbog čega njegova žena ne daje njegovoj deci da bude sa njim sam u stanu? Uverena je da bi nas dvoje imali sukob pred decom, ali nije tako. Mislim da je ona obazrivija zbog njega nego zbog mene. Danas je mojoj mami pozlilo, a on je rekao da to nije istina. Svašta objavljuje na Instagramu. Zolu je zapratio. Radi sve ono što nisam ni pomislila da može. Žao mi je što gledaoci ne mogu sve da vide, ali Bog sve vidi. Rekla sam da obriše Zolin broj sa storija. Ja ću objaviti broj njegove majke. Posle toga objavio je on broj moje majke. To me je izbacilo iz takta, rekla je Miljana. Međutim, Kulićka je dodatno sve šokirala kada je pokazala slike svog bivšeg dečka Lazara Čolića Zole, koji je brutalno pretučen. Nišliki je ove slike neko poslao, a kako se je neposredno pre svega u program uključio lično Zola, koji joj je poručio da prestane da ga uznemirava i da ju je blokirao na svim mrežama, mnogi su pomislili da je celu zvrčku sa slikama napravio Miljanin dojučerašnji partner, Nenad Macanović Bebica. Kako se može pročitati u komentarima na mrežama, mnogi su mišljenja da je Bebica želeo da zaplaši Zolu i da ga udalji od Miljane kako bi sprečio njihovo pomirenje. Inače, Miljana i Bebica su raskinuli nakon njenog gostovanja sa Zolom u emisiji Narod pita, a Čolić se nakon toga povukao iz javnosti i niko nije znao šta se dešava.
Fotografija pretučenog Zole sve je bacila u rebus, a na društvenim mrežama se uveliko komentariše da možda upravo bebica stoji iza svega i da će Zola tek progovoriti o tome, pa su se komentari samo nizali. Bože me sačuvaj, kakav cirkus, ovo je sigurno sve dogovor sa bebicom. Ma sve je ovo čudno, bebica i Miljana se prepucavaju preko Zole. Bebica hoće da uništi Zolu. Ovo su bili samo neki od mnogobrojnih komentara na ovu temu. Međutim, poziv Lazara Čolića Zole iznenadio je mnoge, pa tako i Miljanu Kulić. On je Miljanu najpre zamolio da ga ne uznemirava i da prestane da ga zove, a nakon javnog poniženja Kulićeva je pokazala skandaloznu fotografiju pretučenog Zole. Ona je izjavila da joj je ova fotografija stigla od nekog čoveka, ali da je sve, po njenom mišljenju, fejk i da Čolić glumi žrtvu u narodu kako bi se pripremio za elitu. Ne mogu da verujem da se nisam ni javio, a već sam toliki aplauz dobio. Mnoge stvari koje se večeras pričaju nisu istinite. Miljana laže. Ovog puta želim bez tenzije i svađe. Želim da je zamolim da me ne zove između 150 i 200 puta dnevno svaki dan. Dva ili tri puta sam se javio. Zamolio sam je da nema potrebe za tim. Mislim da je priča između nas realno gotova, rekao je Zola pa dodao. Mića ima pravo na svoje mišljenje. Mi nismo dobri jedno za drugo. Jednostavno pokušavam da izbjegnem narednu emisiju sa tobom. Sada kažem da ne želim da dođem. Plašim se da, ne daj Bože, posustanem u nekim stvarima, tako da je bolje svako na svoju stranu da ode. Mislim da je priča gotova. Samo neka me ne zove. Blokiram je na svim brojevima, ali ona uvijek nađe način, kazao je on. Drži se toga i nemoj da posustaneš da uđeš u reality. Ako nećeš da dođeš u emisiju, rekla je Miljana. Ivana, moram da ti pokažem šta mi je poslao jedan čovek. Rekao mi je, Zolu su tukli na jednom nastupu. Našminka se isfolira da bi izvlačio pare. Pokazala je Miljana i otkrila da ju je kontaktirao čovek kada se vraćala iz Crne Gore. Šta se tačno dogodilo i da li će Zola razjasniti ovu situaciju, ostaje nam da saznamo.